Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, mladiću. La Contessa Andrea de Cesaris. O, milo mi je, milo mi je. Milo mi je. Piacere. Il Conte Vittorio de Cesaris. Avete forse una camera di più per due viaggiatori molto stanchi? Naturalmente, Conte, naturalmente. Venite con me, prego. Grazie. Prego. Grazie molto. Ono smo se dogovorili. Nema nas dovesti u neugodnu situaciju. Mislim, Dora ne smije znati da smo ti ajmo ide dala njezin broj. Okej, neću ništa govoriti. Ja. Slobodno! Lida! Ti si, dušo? A gdje je Conte? Na, u kupaonici je. Ti meni moraš objasniti neke stvari. Naravno da hoću, dušo. Samo da grofa spremim na spavanje. Dobro. Moja soba je zadnja dole, s desne strane. Aha. Čekam te. Dobro, doći ću. Ajde. Bog! Bog, draga. E, mi se ne znamo. Mirna, Dora, drago mi je. Bog. Dora, drago mi je, ovo je moja prijateljica Marina. Drago mi je. Drago mi je. Marina, ja sam velika obožavateljica. Moja mama isto tako. Drago mi je. Drago mi je, čucu. Hvala. Ne, šta se ti, Dora, nećeš upoznati? A, mi se već znamo. Da? Otkud? Ja ništa ne znam. Kako bi... Baš odavde. Iz ovog restorana. Da, ovo je to bilo davno. Ovo je gospodin Grašo mi tada potpisao CD. Nije li to divno kad se ljudi sretnu nakon tako dugo vremena, ha? Tata? Ona gospođa mi je jako poznata od nekud. Sine, ovo što ću ti sad reći, molim te, nemoj nikakve reakcije, nikakve zvuke, krikove, nemoj ispuštati. Jasno? Jasno. Normalno da ti je poznata, to je naša teta Mici. Molim? Molim? Ivane, nema reakcije, teta Mici, teta Mici. A tetu Mici smo pokopali. Jesmo, ali izgleda nismo. Mislim, nije mi još ništa jasno, ali sve ću ja to ispitati. A dotle nikome ni riječ o ovome. Okej? Okej. Ej, Luka. Čujem da su došli neki Italijani, gosti. Pa nismo još otvoreni. Nismo otvoreni, ali vidiš, oni su prolazili, molili su me, vidjeli su gore natpis na cesti i molili su me, a to su grof i grofica. Nisam ih mogao odbiti, Luka. Svašta. Ali dobro, ostat će ubilježeno da su prvi gosti u Vili Marija bili plemenitog podrijetla. Da, da. Grof i grofica. Repertoar će biti večeras, stare, nove pjesme. Mislim, ja ih znam sve na pamet, tako da... Čuj, to ovisi o raspoloženju. Ako budem tužan, onda ću pjevat
tužne pjesme. Joj, Grašo, zašto bi bio tužan? Pa pogledaj kako je danas divan dan. E, Majda, molim te. Isuse Bože, što smo svi nešto osjetljivi u zadnje vrijeme. Znate što, ja se ispričavam, meni nije dobro, ja bi išla sada. Dobro, što je? Pa nije mi dobro, malo sam umorna i vrti mi se, tako da bolje da... E, pa onda je najbolje djevojke da vi odete. Da. I onako se vidimo uskoro. Baš mi je drago što smo se upoznali, da. Moramo baš sad. Marina, nije mi dobro. Dobro. Nećete Grašu pobjeći, vidjet ćete ga danas, ali tako, Grašu? Nadam, da. Marina, inače, to ne radim, ali večeras samo zbog tebe ću prekršiti pravilo, tako da možeš naručiti pismo po svojom. Super, evo. Super, hvala. Samo moram još smisliti neku, ali hvala. Jesi zadovoljna? Da, zadovoljna. Ajde, ideš s nama. Da, dobro, idem. Ljudi, vidimo se kasnije. Usa, ljubimo se. Bogom, čao. Bog. Bog, vidimo. Tomice, zlata moje. Eto, draga moja, molim te, sjedi tu i pričaj mi. Što se sve to dogodilo? A što da ti kažem, pa vidiš i sam. Pa vidim tebe sad tu, a znam da smo te pokopali na Mirogoju, pa... A čuj, dušo, imala sam nekih problema. Tamo u Švicarskoj, znaš. Aha, znači imala si problema, pa si izrežirala svoju smrt. A morala sam, nisam imala drugog izlaza. Aha, i zato nitko nije znao? Nitko. Osim Magde. Magda je znala? Da. Ma nemoj, molim. Vidiš, to mi... Znači, Magda je znala. Da. I ništa mi nije rekla. O, Bože moj, hoćeš jedan pljenušac, tetice? Može, dušo, daj. Evo ti. A kaži mi, tko ti je ovaj djedica? Pa to mi je muž, Peti. Conte Vittorio de Cesaris. Pravi italijanski grof. Živjela ti meni? Živjela, znači Peti. Peti. I što mi sada možemo učiniti za tebe? A ništa. Ja sam i onako došla samo na jedan dan. Conte i ja već sutra odlazimo za Italiju. Znaš, došla sam vas samo vidjeti. Sve vas i naravno svoju vilu. Molim te, kako ti se sviđa vila? Znala sam ja, Tomice, da ćeš ti to savršeno urediti. Živio. Živio. Da znaš da sam ponosna na tebe. Opet mi je srce na mjestu. Baš mi je drago da ti se vila sviđa. A znaš li ti, to nije moguće. Ivan te prepoznao. Ma nemoj, zlato, tetino, ma nekaj. Ali ne znam što da radim s ostalima. Moramo i njima reći. A da, Heleni, Ani i Dori moraš reći istinu. Da. Ali nitko drugi ne smije ništa znati. Normalno, da. Znaš, Tomice, Magda mi je pisala da ste se ti i Ana razveli. Da, jesmo, ali smo se u međuvremenu pomirili. Samo to niko ne zna. Ja sam htio večeras to pred svima objaviti i javno je zaprositi pred svima. Bravo, Tomice, to je tako romantično. Da, ja se nadam se da će biti romantično. I tako si ti meni sada kontesa. Da, dušo, da. Ali molim te, reci i ostalima, naš tvojima, da me u javnosti zovu kontesa. Pa sigurno, a to ti se sviđa. A pa da, naravno. Ja bih mogao sad, šta misliš, da dovedem Ivana ili da je sve skupim? Pa da ih sve dovedem, da ti ne bi morala svima pojedinačno to pričati. Tomice, sve ih skupi, tako će biti najbolje. Da, pa onda možemo, slušaj, idem ja po njih, a ti idi u svoju sobu, pa ćemo mi doći tamo. Bravo, bravo. Ajde. Ajmo. No, teta. Sluce moje. Ne sviđa mi se ovo, znaš. Ni meni se ne sviđa, Petre, uopće. Ako bude večeras frke, mogu na tebe računati. Ma naravno. Mislim, ja sam te u ovo uvukla, ja ću te izvuć. Ne brini. Hej. Hej. A gdje je Majda? Ja sam je odvezla do hotela. Nismo uranila. Ne, imate sasvim dovoljno vremena da se spremite za feštu. Jeste ručali? Jesmo, ljubavi, oprosti što te nisam zvala. Nema veze, tako ne bismo mogli doći zbog posla. Eto, znate s kim smo bili? Joj. S Petrom Grašom. Juj, moj blago vama, i što kaže Graša? Ivana ne zeza i Marina je velika obožavateljica. Da. Šta je ti isto? Da. Pa taj, Petar Grašo je stvarno previše popularan.
Pa, ljubavi, nisam znao da se i tebi sviđaju te sladunjave limunade. Voli ona to, voli, ima njegov CD potpisan. Pa što ti nisi znao da su se njih dvoje upoznali u Pati, u onom restoranu? Čekaj, Dore. Ti poznaješ Grašu? Ne, ja ne poznajem Grašu, nego sam bila na večeri sa starcima i on je bio u istom... Da, i on je bio u istom restoranu. I mama ga je žicala autograma, on je bio tako fin da nam pokloni potpisani CD, to je ta priča, hvala lijepo. Aha, bio je tako fin. Da, Dora, stigla ste, a? Jako fin. Mm. Ej, tata, šta gospođe se još nisu vratile? A, ko zna gdje one lutaju. Dobro, ja idem u sobu sredice. Idem ja. Ma da, ljubavi. Budi jako fina, molim te. Pas. Podspavaj malo. Mm. Imaš vremena. Misliš? Imaš pol sata, ej, dok sana šminka mi obučem. Mm. Ništa, ja ću onda odspavati malo, može? Mm-hmm. E, a molim te, probudi me za pola sata. Mm. Lako noć. Gdje ste Silviju posjeli? Odvratili smo je do hotela, mora se žena srediti. Aha. Bravo, vidim da je već sve spremno. Je, je, sve je spremno. I, kako ste se provele? Ma prekrasno, Igor nas je posuda vozio, bili smo i kod njega doma. Žena mu je trudna, preslatka je, ma baš je simpatična. Je, je, zgodan su par, odlično. Pa zašto je, niste poveli? Zar je toliko trudno? Da ti rećem, potpuno smo zaboravila, baš smo glupe. Pa ja ne znam, mislim to je od onog domaćeg vina, a znala sam da će nas smantati. Mama, odmah. Odi, kod Igora i kaži mu da dovede suprugu. Još ima dovoljno vremena da otvara. I molim te, kaži mu da skine ono šofersko odijelo, neka dođe fino sa suprugom kao gost. Da, baš sam pravo krala, idem mu se ispričati. Ajmo gore. Stigala sam, Dunjić. Drago mi je, bojala sam se da nećeš doći. Čuj, možemo vani malo otići razgovarati na zrak, kod bazena, ha? Ti ja? Ne sad. Ja se moram još malo spremiti. Odi ti. Jasno mi je. Čuj, čekam te onda vani, može? Može. Čuva se. Pa, gospođo Dunja, pa ja nisam znao da imate dečka. Ivane, tebe nitko ništa nije pitao, ne? Ana, ideš sa mnom gore da se malo uredim? Ne, ne, odi ti, moram ja nešto sa mnom popričati. Da? Da. A o čemu se radi? Reći ću ti. Čekaj, pa ne možeš mi sad reći. Reći ću ti, strpi se. Molim vas, odite vas dvoje gore u moju sobu. Pričekajte me, ja moram pronaći Helenu. Ajde. A čekaj, i ne možeš mi reći o čemu se radi? Poslušaj me, molim te, strpi se, idite gore u sobu, ajde. Kako si tajanstven. Dobro, dobro, ajde.
Halo, tata. E? Ej, Luka mi spava, reci. Ne treba mi Luka, ti mi trebaš. Dođi hitno u moju sobu, nešto je važno. A što je bilo? Važno mi nešto, dođi, hajde. Znam, ali ja se sad šminkam, jel možemo prije otvaranja, molim. Ma samo 5 minuta, hajde, molim te. Dobro, okej, okay, hajde. Hajde. Ivane, ti znaš o čemu se radi, priznaj. Vidim ti po nosu. O, znam da, ali... Ne smijem reći. Ma jo. Pa i ne moraš. Baš si neki da znaš. Ajde, strpite se još malo, sve će vam biti jasno za minuticu. Nego, Ivane, da te ja nešto drugo pitam. Jel ti znaš ko je onaj zgodni frajer koji sjedi za bazenom? Vidjela sam ga da izlazi iz vile. Draga moja, zakasnila si. To je zauzeto. A da, taj novi frajer je frajer gospođi Dunje. Dunji frajer, onaj mladić. Ko bi rekao? Ha? Onaj mladić je doktor. Kirurg. Pazi. Precizna ruka, sigurna. Nisam ja znala da i Dunja voli, mlade frajer. Da i Dunja voli. Joj, teta moja. Isuse Bože. O, cure, jeste mi dobro? Kako je to moguće? Što, dušo? Pa ti si živa. Pa naravno da sam živa i zdrava, kao što vidiš. Ali mi smo te pokopali. Pa da, dušo, ali to je duga priča. Sve ću vam ispričati kad dođete malo k sebi. Tate. Tata Mici. Dragi moji, tako vam je to bilo. Znači, sad više nisi Mici. Sad si Contessa Andrea de Cesaris. Da, dušo. Nije li to super, ha? Da, čekaj, meni nešto nije jasno. Dakle, što? I grof je tebe oženio. Da. I ništa te on nije pitao, ni ko si ti, ništa. No, ja sam mu sve rekla, sve sam mu priznala. Ali on je toliko zaljubljen u mene, da to njemu uopće nije važno. Ljubav nas je spojila, dušo. Da. Teta Mici. Ne, meni stvarno nije jasno kako baš niko ništa nije znao. Mislim, ako je Magda i znala, zašto nam nije rekla? Ona je plakala na tom tvom lažnom sprovodu. Da, sve smo se dogovorile. Nitko nije smio znati da sam živa. Ali nama je žao što ti ne ostaneš još par dana. Ma ne, dušo, pa nas čekaju piramide. Piramide? Da. Što, u Egipat? Da. A slušaj, ni grofnija nismo više u cvijetu mladosti, a puno toga nas zanima. A znate, nakon Egipta idemo za New York, a onda... Ma teta Mici, to je super, evo, ja bi najrađe s vama pobjegao od ovih. Ma ne, Ivane, ti si još mlad. Tebe čeka puno posla u životu. Da. Znaš, putovanje je za nas starije koji imamo puno vremena u životu, ne? E pa, djeco moja, ja ću sad vas malo ostaviti. Idem do grofa u svoju sobu i vidimo se kasnije na fešti. Može? Da, budem ti sa svojim grofom, ali molim te ovo, kao što smo se dogovorili, nikom ništa. Okej. Daj mi što, okej. Bok vam. Bože moj dragi, kakvo je značenje. Contessa. Thank you.
se zabrinula. Malo smo se zadržale. Šteta što ti i Dora niste bile s nama. A, meni nije žao. Upoznali smo Petra Grašu. Dobro, ja sam ga upoznala, ali nisam znala da ga Dora pozna od prije. Ma jednom su se sreli. Da, ispričala mi je. Ali recite, koja ne mogu se odlučiti nikako? Ne znam. A da probaš ovu drugu? Tu? Da. Dobro, može. Za 5 minuta sam vani. Ajde. Nadam se da me nisi dugo čekao. Ovo je vrijedilo čekati. Predivno si, Dunja. Ti izgledaš lijepo. Hoćeš mi donijeti jedno piće, moj? Odmah. Ljubavi. Ja. Možemo se, pusti me još 5 minuta, molim. Čekaj, zlato. Pola 7. Pola 7? Zašto me nisi probudila ranije? Zato što si spavao oko bebica. Bebića? Da, bilo mi je žao buditi te. Čekaj, pa ti se već sredila? Aha. Ima jako puno ljudi pred vilom. Ja ću otići malo ranije, okej? Okej. Okay. Ja se idem baciti malo pod vodu 5 minuta pa dođem ja. A čekaj, ruž. Bježi. Ajde, vidimo se dolje. Sura, vi ste prekrasne isto. Divne ste, divne. Duša, preljepa. Predivna su, da. A gdje ti je Luka? Luka spava. Možeš misliti, tek sam ga sad probudila, jadnića. Toliko je umoran, da. Mi nismo ni svjesni koliko je posla Luka napravio oko vila. No, ja, bog me, jesam svjesna. Tako smo malo bili zajedno posljednjih dana. Dobro, a sad ste skupa. Za razliku od nas ostali koji nemamo nikoga. Pogledajte Dunju kako se topi pred onim mladim doktorom. Ma da. Samo primjećuje. U stvari mi je baš drago da je konačno nekoga našla. Cura, ja ću vam samo reći da ovdje ima tako zgodnih tipova. Samo se malo okrenite okolo. Dora, to je za vas mlada. To ti mene zezaš. Hoćeš reći da sam ja stara? Ne. Samo idemo se slikat. Daj, mama. Ja, ja, ovdje ste
moram samo popravi šminku. Aha, se samo sekundu pričekajte, molim vas, moju tetu. Dobro. Yes. Hvala. E pa, hvala ti, Sinkoviću, što si odvojio svog dragocjenog vremena i došao malo vam. Prijatelju, ne bi to propustio za ništa na svijetu. A slušaj, kaži mi, molim te, je li ti se Maks javljao, jeste se čuli posljednju vrijeme? Ma daj, pusti ga, baraba. Još mi je dužan nekakve novce, zato se valjda i ne javlja. A sredio sam mu da preko natječaja kupi hotel Bristol ovdje u Opatiji. Šta kažeš? Maks je kupio hotel u Opatiji. Pa šta ti to nisi znao? Pisali su sve novine. Opa, znači, uskoro ćemo ovdje imati veliku konkurenciju, a? Čuj, da se javio, ja bi ti pomogao, to znaš. Znam, ali nisam se javio jer sam mislio da će natječaj biti poništen. Trebao je, a nije. Šta ćeš, tako ti je to kod nas. Znam, Sinkoviću, znam kako je kod nas. Sve znam. Mogu vam malo ukrasti tomu? O, samo da... Ne, samo dajte, moj plan je i tako posjetiti. Švedski stol s morskim plodovima. Slušaj, hvala ti puno što si me izvadila. No, znam ponekad biti veliki davež. Vidjela sam kako okrećeš očima, pa sam te htjela spasiti. Jesi vidio ovu našu ludu tetu, molim te? Vidio sam je. I pravo da ti kažem, ne znam šta da mislim o njoj. Mislim, ona je stvarno nevjerojatna. U tim godinama ulazi tu takve veze, to... Znaš, ja se stvarno divim. Stvarno je hrabar. Slušaj, žao mi je šta odlazi sutra, baš je zabavno, a? Ma daj, molim te, neka ide svojim putem. Nek je ona živa i zdrava. Ma si vidjela kako nas je nasamarila. Svako je čast. Dođe mi da je stavim pod nos onaj račun što sam platio za njen pogreb onim lešinarima iz pogrebnog poduzeća. Jadni moj siromašni brat. Ma daj se malo opusti, pa vidiš da je sve super. A, znam ja zašto si ti nervozan. Pa bliži se onaj trenutak. Koji trenutak? Ma daj, ne pravi se lud. Što se ne sjećaš kako si mi rekao da ćeš danas predstaviti tu svoju tajanstvenu ljubavnicu? Koja je to od ovih komada, a? Daj mi je pokaži, sad kad je sve gotovo. Ne dolaziš u obzir. Strpi se malo. A je ti neka fora? Ajde. Okej, okay, dobro. Daj mi ja pozdraviti Igora s njegovu ženicu. Bok. Mm.
Ovo, gospođana, što mi je predivo. Presladak je. Je, sladak je, sladak. Ali ova Mirna se ne odaje od njega. Jeste li sigurni da oni nisu? Ma nisu, nisu. Nisu, danas smo se zajedno bili na kavi popodne i... Bilja su samo dobri prijatelji. Marina, što ti čekaš? Dajte. Ajde, kreni u akciju. Da. Samo požuri jer mislim da ih ima jedno desetak koji imaju slične namjere. Da, vidim. Gospođo Jurak, oprostite. Htjela bih vas nešto pitati. Pitaj, slobodno. Znate, malo je nezgodno. Pitaj. Riječ je o Dori, od vašoj nečakinji. Ona ima dečka, je li? Da, ne samo dečka, nego zaručnika, Luku. Zaručnika? Mm-hmm. A ovaj, zašto on nije ovdje? Mislim da je gore u njihovoj sobi, sprema se. Vjerojatno je umoran od posla. Znaš, Luka Pongrac je direktor ovog hotela. Pongrac? Mm-hmm. A tako se preziva. Kao ona gospođa. Dunja? Njegova mama, da. Dušica, zašto to tebe sve zanima? Ma ništa, onako, znate, ovdje znam jedino Majdu. Mm-hmm. A ona mi baš i ne govori previše o svima vama. Mm-hmm. Mislim da je čak i malo zavidna, znate. A mislim da nije jedina. Danas su mnogi zavidni, nama i vracima. Sine, dođi upoznaj doktora Sikiricu. Znamo se. U stvari, vas se dvojica već i znate. Kako ste, dobro nam došli. Bog Luka, ili da kažem direktore. Pa. Može i tako. Da. Nego, recite mi, kako je Max? Pa znate što, ništa novog sa tim, ali sva sreća da sam vašeg oca uspio nagovoriti da se vrati u bolnicu. Da je ostao koji dan vani, još svašta bi bilo, svašta. Hrle, dragi. Čaša mi je prazna, molim te, ako ti nije teško. Molim. Razumijem, razumijem. Odmah? No. Mama, pa nisi ga morala baš tako putirati. Htjela sam ostati na trenutak na samo stolu. Čuj, bit ću kratak jer Dora je već nervozna, čeka me. Doktor je okej. Okay. Zbilja, super je, pazi. Zna se obući, zna se ponašati. Nije nikakva seljačina, a i vrlo zgodan mladić. Čuj. A ostalo znaš i sama. Daj mi reci, kako nas dvoje izgledamo zajedno? Što se stvarno vidi ta razlika u godinama? Nekad mi se čini da izgledamo kao mama i sin. Mama. Ti večeras tako dobro izgledaš da vjerujem njega niko nije ni primijetio. Potpuno si ga zasjenio. Tako mi treba kad tražim mišljenje od muškarca. Onda dobijem kompliment. Pitat ću ja za mišljenje Doru i Anu, one će mi reći istinu. Doktore, sada je vaš red. Da? Ja vas pozdravim. Bog se. Možda. Sve je prošlo u redu? Da. Ima se kad svašta. Nisam ti još medati. Na vrijeme sam potrebno. Nisam ti još medati. Znam.
sebe. I kako se zabavljaš? Super, super. Na ovako ludoj zabavi nikad nisam bila u životu. Baš mi je drago. Meni je drago da ste vi ovdje. Ej, morate, ne. Morate dobro, počinati, dobro. Morate. Dobro, neću. Nadam se da će našu fotografiju objaviti u novinama. Ja li te mogu nešto zamoliti? Ajde, prošete do svog društva, molite. Ajde. Si mogla. Mislila sam da si mi prijateljica. Oprosti, ne razumijem o čemu pričaš. Ma znaš ti dobro o čemu ja pričam. Ako s mjesta ne prekinete tu svoju prljavu igru, vjeruj mi, ja ću je s guštom prekinuti. Oprosti, kakvu igru? Znaš ti dobro. Ne, ne razumijem. Ne.